Radi lepo, šta hoćeš? Pa lep Mekštap. Za 60 € Kako moj Teodor pravi one slike besne. Čekaj. To mi se neko žalio za njih. Da je previše osjetljiva. Šta? Kočnice. Pola klika. Na pola klika, klik za jebe. Osjećam da će početi da radi ribe. Kaže, donosi mi sreću. Nema više da dođem kod tebe. Gledam, nema, brate, nešto. Tamo... Koliko su oni? 3 libre? Pa da. Ili kiri kić, rekao mi, kaže, sad ti pojedem takvicu, odem ti da kupimo po 2 štapa i pogledaš ovo. Ovdje, stoji 300 godina. Vuče đubre u granje. Cener, jači. Sigurno, jači. Ovaj jači. Ovo je glava. Lep. Vid ćune. O, dobar. Ne daj se ide sad. Ne daj se godinom. Pusti ga. Ova ima više od nas. Ova je 15, bate. Bravo, majstro. Ovdje nama para i kurac. Ali nismo se dogovorili, idemo... Idemo na kilažu kompletnu ili na šta? Big 3, a?